Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV. Imamo veliko zadovoljstvo da se u ovom izdanju emisije Indirekt družimo s jednim od možda najmisterioznijih futbolera Crvene zvezde. Mirko, da li se pronalaziš u toj rečenici? Pa sad ovo kako si rekla, mislim, morat ću da razmislim o tome, ali ne vidim da sam nešto, hajde u suštini možda malo da misteriozan. Možda ipak i nije loša najava. Da, dobra je najava, mogu ti reći. Mada, pa dobro, zato što izbegavam uglavnom kamere, to si zato rekli. Da. Dakle, probat ćemo da otkrijemo šta je to tebe učinilo tako dobrim fudbalerom i šta je to tajna zapravo iza tebe. Možeš li za početak da mi otkriješ šta je ono što je Mirko Ivanić kao dečak sanjao, a šta je postao? Da krenemo možda od toga. Dobro ti je pitanje ovo. Da, nisam ovo očekivao, hvala ti. Pa prvenstveno, kada sam bio klinac, nisam mnogo sanjao, ajde tako kažem. Sada ne znam, da sam maštao da igram Ligu šampiona, da osvajam prvenstva i tako dalje. Znači, uglavnom sam bio fokusiran na to, jednostavno, tu je bila ta dečija radost koju sam osjećao dok sam igrao fudbal, generalno sportove, ali ajde najviše fudbal. I to je nešto što me vuklo svakog dana. Nije tu bilo nekog unapred smišljenog plana, hej, bit ću fudbaler ili bavit ću se tim i tim. To sve dolazilo prirodno i spontano. Kako sam rastao, tako sam i shvatio i dobio potvrde da imam određeni kvalitet i da mogu jednog dana da se bavim tim poslom kao što se bavim sada. Ali dok sam bio klinac nisam razmišljao jednostavno o tome, nego to je bila ta dečija igra i to je nešto što me svaki dan radovalo i vuklo na ulicu ka drugarima, jednostavno to je suštini bilo to. Da li su ti upravo godine donele to da možeš da sanjaš, planiraš, veruješ? Da li su se te stvari eto možda kod tebe promenile i da li je to ono što čoveku može da donese kasnije uspjeh? Pa može svakako. Generalno, to je stvarno dugačak i težak put do profesionalnog sportista i posle da stvarno tih velikih rezultata i uspeha. Jednostavno, od kada sam ušao u prvi tim, tad sam shvatio kao, ok, to je to, sad si profesionalac, sada moraš da se posvetiš svojim obavezama i da shvatiš to negde kao, između ostalo i kao posao, jer ti jeste na posao i dalje. Ja to volim svakog dana i da se bavim ti poslom, ali bez ljubavi nema ništa normalno. To je to što te vuče svakog dana i da negde da ti to ne pada teško, normalno nekad bude stvarno. Kada se zaređaju utakmice ili kada imamo taj neki težak period, umemo da zakukamo, ali ono što je najvažnije to je da i dan danas volim da izađem na teren, volim da se dobro osjećam fizički, da sam mentalno spreman za to što me očekuje i to je u suštini to. Pročitala sam u jednom od tvojih intervjua da si rekao da je postojao jedini put kada nisi otišao na trening. Da li je Mirko Ivanić toliko vredan, toliko predan i da li je to ono što tebe karakteriše od malena? Pa dobro, ja mislim da svi mi koji smo na neki način, da kažem, uspjeli u svom poslu, smo bili posvećeni. Sad pitanje u kolikoj meri. Postoje igrači koji su mnogo posvećeniji od nas i na još višem nivou su od nas, ali ja verujem da je retko ko, da kažem, iz naše ekipe propuštao treninge. Verujem da je bilo takvih situacija, ali uglavnom smo, kažem, tu zato što smo stvarno istinski to voljeli i nije bilo potrebe da nas bilo ko tera. Ja sam propustio jedan trening da ja nisam želeo da odem u tom nekom kriznom periodu kada sam bio, čini mi se, kadetima Vojvodine. I to je bilo to. Ovo ostalo stvarno nije bilo potrebe da me neko tera, da me budi, da me moli. To je jednostavno ta ljubav od malih nogu prema sportu, prema uopšte, rekao sam, sportu, a prvenstveno prema fudbalu. Tako da nekako to je išlo je nekako uz mene i osjećao sam se uvijek kao sportista. A da li si, kada si bio mali, pošto spominjamo to koliko si vredan i predan, imao momente kada te kod kuće podsjećaju da nešto uradiš, da nešto naučiš, da središ svoju sobu ili si tu uvek bio odgovoran? Nisam. Nisam nikako i roditelji nisu toliko ni očekivali od nas neke te druge stvari, što može biti s neke druge strane i pogrešno, ali uglavnom je mama bila tu da sredi to sve za nama. Što, opet kažem, može da bude stvarno posle pogrešno kada treba da se odvojiš i da živiš sam i da vodiš računa o sebi. Tako da to nije baš za pohvalu, ali uglavnom eto te neke stvari. Smo, s obzirom da i rođeni brat isto se bavio i trenirao fudbal, uglavnom smo bili fokusirani najviše na te sportove, opet kažem, na fudbal.
mada moram da istaknem i druge sportove, jer smo živjeli u Bačkom Jarku i malo je drugačije na selu, zato što dovoljno ti da izađeš na ulicu i da odeš do prvog igrališta i da igraš sport koji god poželiš. Tako da, to je ta neka prednost života na selu. Eto, i to je jedna od tema u kojima želim da razgovaramo, s obzirom na to da često ističeš koliko voliš prirodu, ali hajde prvo da se vratimo na život na selu, na to, možemo reći, bezbrižno detinjstvo, tako zvuči. Pa da, uvek kada se vratim u to detinjstvo, sada iz ovog ugla mi to druženje i prijateljstvo ta koje sam imao u detinjstvu, nekako ništa ne može se porediti sa tim, zato što sada gledam, nisam još uvijek roditelj, ali iz neke druge perspektive, ako jednog dana budem, da će Bog da hoću, da treba da pustim negde svoje dete u gradu, da kažem u toj nekoj džungli, je stvarno mnogo veći oprez nego na selu sa te strane. Jer na selu je dovoljno samo da izađe roditelj i da vikne ručak večera i tvoje samo da se vratiš. A ovde je ipak malo drugačije u gradu. I sad živim u gradu i sad shvatam te prednosti života na selu, koliko to se nekako drugačije. Volim normalnu prirodu, volim planine, međutim mislim da je to neka druga krajnost i nisam spreman da odem trenutno u tu krajnost života na planini, jer to podrazumeva opet život van neke civilizacije. Tako da vidjet ću da napravim neki balans. Čovek iz Ravnice koji voli planine, kako si to spojio? Mislim da su to geni, da. S obzirom da moji dolaze iz Bosne, pretpostavljam da su to neki ti koreni. A i od uvek sam voleo prirodu, u suštini mi smo i svaki dan na travi, tako da može ta neka poveznica. A posebno sam se povezao sa prirodom za vreme one korone, kada je bila pauza, kada je sve stalo. Tu je valjda meni, kao i većini ljudi, došla ta svest o prirodi i počeo sam često da odlazim tada na Frušku goru, koja mi je bila najbliža planina. Eto, spomenula si i koronu, pauzu, nekako je sve usporilo. Da li si se i ti tada promenio i da li je upravo možda ta veza sa prirodom nešto što je tada nastalo ili je tu bila odavno? Ja mislim da je bila oduvek, ali da se tu negde probudila, ajde tako da kažem. Jeste mi sigurno promenila ta pauza, jer sam imao dosta vremena da budem u svom stanu, da usporim, da radim neke stvari koje retko radim, kao na primjer da kuvam, da budem prisutan u domu, jer svi znamo koliko smo mi sportisti odsutni od naših porodica, od doma, tako da je to negdje bila prilika da se malo više, što se kaže, umirimo i primirimo i vidimo svet iz nekog drugog ugla. Mirko Ivanić odlazi na Frušku goru i šta radi? Kako to izgleda? Šeta, samo šeta. Ništa specijalno, u suštini mnogo znači. Na Fruškoj gori sam odlazio tada, Nataša, ja nismo imali psa, da. Išli smo sami na Frušku goru i šetali smo satima. I to mi je bilo sasvim dovoljno. Znači, ništa više od toga mi nije bilo potrebno. Da li je upravo priroda ono što puni baterije i koliko si možda upravo kroz te šetnje negde promenio sebe? Šta je to što ti je donelo? Jer znamo svi da nam je teško nekad možda da se pokrenemo. Mnogo je lepše boraviti na travi, među drvećem, u nekoj lepoj prirodi nego kod kuće, a svi ćemo nažalost preostati kod kuće. Joj, da, ja bih svakom posavjetovao, znači svakog bih posavjetovao kogod može da ode u prirodu. Jednostavno što si kažeš, da se natera, da se prepusti, da isključi mobilni telefon i da uživa, jednostavno da uključi sva moguća čula. Uspeoš li ti da isključiš mobilni telefon? Eto, i to je interesantna tema. Jednom sam uspeo kad smo išli na Staru planinu. Imali smo neku isto napornu sezonu i rekao sam, sad idemo na 3 dana, ja svoj telefon gasim i ostavio sam ga u Novom Sadu. Nataša je ponela svoj zbog navigacije, opet i njoj je trebao, tako da uspeo sam i mogu reći mnogo mi prijelo. Koliko puta si se uhvatio za džep ili da pogledaš koliko sati na telefonu za ta 3 dana? Pa nisam mnogo puta, mada kad sam ušao u kola, odmah sam ga potražio da vidim koliko nam još ostaje do Stare planine ili tako nešto bilo. Ali sam shvatio, rekao, čovječ, svi smo na neki način zavisnici. I sad vidim ovdje na pripremama koliko više koristim mobilni telefon nego, na primjer, u Beogradu ili u Novom Sadu. Znači, zato što ovdje imamo treninge, zatvoreni smo negde u hotelu, imamo ručak, doručak, ručak i večeru i onda imamo dosta tog nekog slobodnog vremena i onda dosta da ne znam šta ćeš raditi, pa uzmeš telefon mahinalno i onda
sam rešio, rekao, ok, nema toga. Koliko može da doprinese odsustvo telefona, da tako kažemo, iz života i koliko misliš da je možda upravo ovo prava prilika da skreneš pažnju mlađima, jer, nažalost, svi smo postali pomalo zavisni od telefona? Pa jeste, da, svi smo negde, to što kažeš, svi smo postali negde zavisnici tih mobilnih telefona. Ja mislim da, negde sam čitao da treba deci da bude dosadno, da bi mogli da istražuju. Mislim, to je jako važno, jer sa tim telefonima nam jako lako, jako nam brzo prolazi vreme. U suštini ne radimo ništa, nego, eto, ako ima taj Instagram ili nešto, baviš se životom nekih drugih ljudi i gubiš vreme, jednostavno vreme ti jako brzo prolazi. Kad se okreneš, vidiš, prošlo ti je sat vremena ili sat i po dva sata, nije važno koliko. Pogledaš, vidiš da nisi uradio ništa u suštini, nego si bio ukočen, bio si na telefonu i samo si propustio neko vreme da se ili družiš, ili prošetaš, ili uradiš nešto kvalitetno, učiš, čitaš, bilo šta. Sve to mnogo, mnogo bolje i kvalitetnije nego biti na telefonu. Spomenuo si mališane, spomenuo si detinjstvo, pa da se vratimo na tvoje detinjstvo, šta je ono što si ti istraživao, čega si ti volao da se igraš, naravno, osim eto fudbala i košarke u kojoj si bio dobar, evo ja ću da te pohvalim, tako sam čula. Da, volao sam i fudbal i košarku i tenis i odbojku i generalno nekako od rođenja sam voleo sportove i vuklo me i imao sam stvarno to društvo u ulici koji su se takođe bavili sportom. I bilo nas je stvarno dosta, da kažem, u razmaku od dve godine bilo nas jedno desetak u ulici i to je stvarno mnogo značilo nama. Deci da imamo s kim da se družimo, da se takmičimo, da se razvijamo. Sem toga, pa u suštini voleo sam još što sam sad radio. Voleo sam aktivnost, voleo sam prirodu, voleo sam vožnju bicikla. Voleo sam te neke stvari. U suštini, pretpostavljam, kao i sva druga deca. Da li si bio nemiran i nestašan? Pa nisam bio toliko. Bio sam aktivan, hiperaktivan, ali nisam bio toliko nemiran i nestašan. Poslušan ili ne? Ili to najbolje da pitam u tvoje roditelje? Pa oni bi rekli verovatno da sam bio poslušan, da. Pa kako kada? Bio sam poslušniji od rođenog brata, to je sigurno, ali nisam uvek bio poslušan, to je sigurno. Koliko je brat bio uzor u to vreme i ko su uopšte bili uzori u tom nekom najranijem tvom periodu? Pa, brat je bio brat, tad nije bio uzor, to je sigurno. Uzore sam tražio u sportistima, da, to je sigurno. Normalno gledao sam, kao i sva druga deca, sportove i uzori su mi bili naši fudbaleri, košarkaši, odbojkaši, rukometaši, koji god da je sport tad na televiziji, kada god sam pratio. U svakom trenutku smo imali neke kvalitetne uzore. S obzirom na to da si se razvio kao sportista, ima onako put koji možda nije najlakši, hajde tako kažemo, mada ne znamo ni da li uopšte lak put postoji. Koliko je volje potrebno, koliko je podrške potrebno i sada iz ove perspektive koliko drugačije gledaš na sve ono što su pre svega pretpostavljam tvoji roditelji radili za tebe? Joj, da, to je stvarno jedan dugačak put, dugačak proces. Nema nikakvih garancija za uspeh, ja mislim kao uopšte, generalno u životu, ništa ne može ti garantuje uspeh, ali mnogo smo mi svi rizikovali da bi bili ovde, ali bez rizika, ako ne rizikuješ, ne možeš ni da uspeš, tako da bilo je tu svega, stvarno, kad pogledamo od eto te 6. i 7. godine, kad sam se upisao, kad sam otišao na prvi trening, pa do dana današnjeg, bilo je mnogo situacija gde možeš i da odustaneš, da kažeš ne mogu, ovo nije za mene, ali stvarno, ja mislim da formula za uspeh ne postoji, ništa ne može da garantuje uspeh, ali ono što je sigurno to je da moraš da se trudiš, da moraš da budeš posvećen, da moraš da budeš pošten prema sebi, prema svojim saigračima, prijateljima, porodici normalno i da se moliš Bogu da te pogleda. Koliko si kao osoba sklon rizicima, koliko bi možda pobegao u neku sigurnost? Pa više sam sklon nekoj sigurnosti, da tako kažem. Nisam osoba koja mnogo rizikuje u životu. Ipak, kada je bitno? Kada je bitno, onda da, onda veoma rizikuje. Svakako nije lak put, ali hajde da vidimo koliko je bilo pomoći sa strane. Ko je bio negde, osim tebe, naravno najzaslužniji za ono što jesi, s obzirom na to da kada dođemo do nekih godina, možda se osvrnemo na sve to i poželimo češće da izgovorimo hvala. Da. Pa, prvo i osnovno, rekao bih da je to sigurno
Bog koji nam daje naše talente i koji nas vodi, ako mu se mi prepustimo. To je sigurno. Sada kako sam malo stariji, shvatam da bez Božje volje, bez Božjeg puta, niko od nas ne je bio tu gde jeste. Drugo je naravno porodica, jer kada si dete, normalno da ne znaš sve sam i da ne možeš sve sam, tu su roditelji da te negde podržavaju, uz naravno trenere koji su ti kao drugi roditelji, koji te negde uče, vode, takođe vaspitavaju. I mislim da su treneri jako važni u odrastanju dece, sportista, i oni moraju da budu lični uzori. Tako da imao sam stvarno sreću da sam imao dobre kvalitetne trenere još od malih nogu. I oni su takođe sigurno uticali na moj put i da se razvijam u nekom zdravom pravcu. A sada da se vratimo na ovaj aktualan trenutak i da vidimo koliko si ti svestan toga da si ti nečiji uzor i koliko te to vodi kroz život i kroz neke stvari koje možda možeš da uradiš kao dobar primjer. Joj, da, mislim da je to jako važno stvarno. Mi smo ipak, iako možda sebe ne smatramo tako, negde javne ličnosti, poznati sportisti, i imamo negde stvarno tu priliku da nekom budemo kvalitetni uzori, ne čak ni priliku, rekao bih obavezu, jer gomila mališana dolazi svakog vikenda, nas gleda, prate nas i na tim Instagramima, gledaju na televiziji. Stvarno mislim da je veoma važno da budemo pravi primjeri, jer sutra će ta deca da budu stub našeg društva, i zato mislim da je to veoma važno i da stvarno imamo veliku odgovornost i čast i obavezu da budemo pravi primjeri. Novosađani su ove zime mogli da te vide kako trčiš, čak i kada pada sneg, kako se pripremaš, pa kako izgleda to tvoje slobodno vreme koje to koristiš takođe da unaprediš tebe? Joj, pa ne mogu reći da izgleda jednolično, to stvarno nema nekog pravila nepisanog, ali u suštini dosta vremena, već sam to pričao, kada nisam na treningu, provodim sa svojom verenicom Natašom, psima, prijateljima, tako da mogu ljudi da me vide u raznim fazama i stanjima. Uglavnom, živim normalno, kao sav normalan svijet, tako kažem. Obavljam te tekuće stvari, imam neke svoje obave, svoje neke planove i provodim vreme sa mojim najbližim ljudima i sa psima svakako. Da li zameniš automobil za bicikl kada imaš priliku? Kada imam priliku, da. Još jedan dobar primer. Da. Jako volim da vozim biciklu i mislim da taj kontakt sa svetom uopšte na biciklu ne može se porediti ni sa čim. Ta sloboda. I još upregnem ova dva psa i onda vuku dobro, moram malo da ih izmorim. Sa obzirom da imaju dosta snage, dosta energije, potrebno je dobar trening kao i nama. Da li je sloboda upravo ono čemu se teži u životu i da li to možda tek sa godinama dolazi? Joj, pa da. Mislim, ja kad pogledam i mi u ovom sportu, generalno u fudbalu, radimo to što volimo i to nam je jedna vrsta slobode. A onda sa druge strane smo toliko odsutni i nemamo tu slobodu, tako da ja mislim da potpuna sloboda ni ne može da postoji. Ipak čovjek mora nečega da se odrekne i da žrtvuje ako hoće da bude uspešan u svom poslu i da jednostavno ostvaruje neke ciljeve, onda ne može baš da živi u nekoj anarhiji, ipak mora da ima neki svoj plan i program života. Tako da, ali što se tiče ovako slobodnog vremena, mislim da je to stvarno jako važno da ga iskoristimo na pravi način. Spomenuo si i svoja dva psa, odakle ideja da ih imaš, da li si ranije imao kućne ljubimce? Nisam nikad imao kućnog ljubimca, mislim da odatle i ta ideja. Pa došlo je nekako spontano, eto, gledali smo neke ljubimce koji su nam se sviđali i došli smo do tih samojeda. Kada smo istražili njihove karakteristike, shvatili smo, ok, ajde da uzmemo jednog psa. Posle toga, s obzirom da je taj pas bio sa nama, shvatili smo da psu kao i čoveku treba društvo i onda je rekao, ajde da uzmemo još jednog psa. Tako da sad imamo dva velika samojeda i nije naivno, stvarno treba, ima oko njih stvarno dosta obaveza, moraš im se posvetiti, ali stvarno s druge strane jako lepo i baš uživam sa njima da provodim vreme i da ih istrčavam, da ih treniram, da eto imamo tu neku poveznicu. Možda i poruka svim roditeljima koji mališane u ovom trenutku teraju da im kupe psa, da zaista jeste sjajna ideja. Da, jeste. Stvarno je sjajna ideja, mislim da nema ništa lepše nego kad
kad ovaj, deca odrastaju uz životinje. Mislim da onda mnogo više poštuju, između ostalog, i ljude. Jer ovaj, ipak ta razmena ljubavi sa živim bićem, mislim da je izuzetno važna. Spomenuli smo činjenicu da te Novosađani često viđu, spomenuli smo da je to tvoj grad, a možda da vidimo da li ti sebe vidiš jednog dana u gradu ili negde ipak van u nekoj prirodi. Pitanje na koje nemam odgovor. Koje vjerojatno i tebe muči u ovom trenutku, jel? Da, često razmišljam o tom pitanju i ovaj, trenutno nemam odgovor na to pitanje, jer izuzetno volim prirodu i jako je teško sad opredeliti se planina ili grad. Mislim da je najbolje naći nešto, neki balans, neku sredinu, biti u nekoj planini, ali koja je opet bliže gradu, jer mislim da sutra, kao što sam ja bio klinac, sutra će vjerojatno i moji klinci, naši klinci, teti, da imaju društvo, da ne budu sami na planini, nego da imaju neke svoje drugare koji su im tu u blizini, da ne moraju da idu kolima svaki put do njih. E sad, gde naći taj balans, to ću vidjeti, ali neću biti sebičan, pa ću se verovatno naći nešto kvalitetno. Imali smo priliku da vidimo da si živeo u Minsku, u gradu koji važi za najčistiji u Evropi. Posjetila ga je Crvena zvezda i negde se to zaista primeti i osjeti. Koliko te je obogatila i ta druga kultura i koliko te uopšte zanimaju možda i neke stvari koje se dešavaju van ovih naših aktualnih? Da, pa mnogo me interesuju. Inače, da, živio sam 3 godine u Minsku, u Belorusiji i mnogo mi je značio taj odlazak tamo, jer generalno, da kažem, odlazak od porodice, društva, od svega, i kada si sam sa sobom i kad moraš da brineš ti sam o svemu, je, mislim, neophodan za svakog čoveka, pa tako je tad i za mene, da na neki način sazrim. Tako da mi je to stvarno značilo i značilo mi što sam upoznao malo drugačiju kulturu, opet oni su nam jako slični, pravoslavci su kao i mi, i s te strane nisam nailazio na neke mnogo velike promjene, ali u suštini mi je mnogo značilo to da upoznam opet druge ljude, malo drugačiji način života. Oni su, da kažem, trenutno kao mi, nekih 60-ih, 70-ih godina po nekom mom mišljenju, živi dalje u nekom socijalizmu, ajde nisu u komunizmu, socijalizmu, i mnogo su, da kažem, mirniji od nas, uopšte od Evrope, celog sveta, mogu reći. Tako da stvarno imao sam sreću da živim u Belorusiji i mnogo su mi prirasli srcu i to je stvarno jedan divan narod. Jedino je to što kažem, imao sam te pauze pa sam uspeo da dolazim normalno do Srbije, do svojih ljudi, ali opet da kažem, baš sam zahvalan na te 3 godine što sam proveo tamo. I možda još pred kraj da nam otkriješ da li bi sebe opisao onako kako mi gledamo Vojvođane, kao mirne, smirene ljude koji ne žure nigde, ili ipak tu ima i nečeg malo drugačije kod tebe? Jo, ima svega, da. Uglavnom jesam po prirodi mirnije karaktera, ali ljudi koji su mi najbliži znaju me u nekom drugom svetlu. Vidimo i na terenu. Vidite i na terenu, da. Imali smo priliku da popričamo o nekim interesantnim stvarima. Meni se čini da možda negde najviše skrenemo pažnju na stvari koje su bitne, o kojima možda nisi imao do sada prilike da razgovaraš. Da. Možda i za kraj, ja ću ti se naravno najlepše zahvaliti što smo pročeskali ovim interesantnim stvarima i da čujemo koja bi to tvoja poruka bila, ne fudbalska i ne za navijače da dođu na stadion, to znamo da će svakako uraditi, ali eto možda neka tvoja potraga za balansom, za slobodom, za mirom, a opet i potpuna predanost svemu što radiš. Pa da, ja bih rekao svakako kogu da gleda, da pokuša da istraži sebe i da nađe te svoje talente i da radi na njima kvalitetno, predano, i da se žrtvuje, a bez žrtve nema ništa, normalno, da budu vredni i da poštuju sebe i one oko sebe. Ja znam da je veliki broj onih koji gledaju ovu emisiju i koji će upravo to uraditi zato što si im ti uzor idol, pa u tom slučaju hvala ti najlepše što si sve ovo podelio sa nama. Nema na čemu, hvala tebi. Hvala ti, Mirko, najlepše. Imali ste prilike da sigurno uživate u ovom razgovoru, zato znam da nećete propustiti ni novo izdanje emisije Indirekt, zato ostanite sa nama.